Zakon o stečaju, prema rečima bivših radnika koji su godinama gradili fabrike, ne omogućava da se danas pravnim sredstvima mogu da ostvare sva potraživanja. Sudska, novčana, neuplaćeni doprinosi, nepovezan radni staž. Da li je to tačno? Tako je, zakon o stečaju izriči, to je zakon koji ima nešto više od 200 člana, znači 214 mislim da su, i zakon o stečaju svakako daje zapravo stečajnom upravniku koji zastupa kapital dužnika. Dužnik je industrija od 1. maja u stečaju. Tako znači, on ne zastupa radnike, ne zastupa poverioce, nego zastupa, znači, taj kapital, raspolaže njime, uvećava ga, dužan je da ga uvećava kroz izdavanje u zakup, kao što je rađeno, znate, Modna kuća 1. maja izdavana, izdavani su magacinski prostor i tako dalje, i da uvećava taj kapital stečajnog upravnika. Stečaj, znate, u 1. maju je otvoren 2015. godine, u drugoj polovini godine, bilo je ispitno ročište, bila je skupština poverilaca i na toj skupštini poverilaca izabran je ovaj odbor poverilaca od 5 člana. Jovan Milenković, Dunav Osiguranje, Nenad Jovanović ispred bivših radnika 1. maja, Nenad Radovanović, Fond za razvoj Niš, Novica Dojčinović, Irva Investicije Beograd, to je ona Nicovićeva firma, i Igor Toskić iz Poreske uprave filijala Pirot. Stečajni upravnik, šta je sad zadatak stečajnog? Stečajni upravnik mora da daje kvartalni izveštaj, to sam rekao i prošli put. Kvartalni izveštaj moraju biti predati agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, koja je to objavlja na svom sajtu, odboru poverilaca i stečajnom sudiji. Nikome više, znači on daje to, a agencija objavlja to na sajtu. Ono što je bitno, znači, stečajni upravnik mora kvartalni izveštaj da dostavi najkasnije 20 dana posle isteka kvartala. Međutim, ovo se sad ovamo oduži pa i po 2 meseca čekamo da se... Gospodin Milenković kaže da skoro nije dobio nikakvu informaciju. Zašto njemu to nije dostavio, ja ne znam, jer ja čitam na sajtu agencije, evo jutro sam tako gledao malo hronologiju kako se šta prodavalo, šta je isplaćivano i tako dalje. Dobro. Da bi bio upućen.